Jadro rekao, čovjek Hrvoje. Jer ovaj, kad smo krenuli, znači prije 10 godina, ali tada stari bubnjar Leo i ja smo stavili, jer bilo nas je sam dvoje. I ovaj, svađali smo se non stop i baš ono, to je baš prava ljubav bila, ne, kak treba. On je došao Hrvoje bend na basu i već bi se mi odavno poraspadali da njega nije bilo, da on je bio glas razuma, ne. Tako da je i zadržan taj glas razuma do kraja, sad svaki put kad se neke desi, onda ovaj, nas on umiri. Osim dok se on naljuti na nas, onda, ovaj, onda Jimmy smiri stvari. Zato što je razlika između prvog i drugog bila malo velika. Baš smo se pomekanjali na tom drugom albumu, nekako, ali mislim ništa drastično, ali nama je to igralo nekakvu ovaj, ulogu. Pa smo se nekako vratili malo žešćim stvarima i to nije to ništa strašno, ne, da smo sad nekaj jako promijenili. Ali ovaj, barom nama djeluje da je malo ovaj, da je žešćen bum. Tako da pa, zaželili smo se opet malo derat više i to. Tako da ono, ako nas drže glasovi i to, onda nam je drago se izderat kad treba. Kako se album zove, traj mandarin, ne, mandarin kao jezik, jel? Ovaj, zaslužan je Marko Rudeš, to nam je inače friend, ovaj, znamo ga stvarno jako dugo, pa meni je palo na pamet da sam htio da zgleda kona naše one porcelanske zdjele, ne, njihove, ne. Pa sam neko njemu da napravi neke tako, ali da bude kao malo više, ono, da nije toliko oblo i sve, to nekde zgleda baš. U stvari ovako kak je, ne. Tada ono, nekima se sviđa, nekima ne, kažem, meni baš fora. Baš mi je to fora zgleda, tako da ovaj, u principu Marko je velim, ovaj, za to odgovaran, apsolutno. Baš mi je drago da, ovaj, nam je, da smo mogli njega pozvati da bude dio ovog novog albuma. Ljudi vole informacije koje god, mi za reprezentant skroz na sve strane, imaš nešto, kad god hoćeš to napraviti, uvijek možeš napraviti da zvuči drugačije. Da je netko koji je u krivu, s riječima se može obrnuti i spadne u pravu i onako, uglavnom smetaju na sve te stvari i ne volimo kad, a svugdje oko nas, znaju to svi u principu, ne. Sam kaj mislim da bi se to trebalo malo više ovaj, pointa, tako da ono, možeš na bilo kojem jeziku, možeš ima na mandarinskom, jel? Tako da je o tome fora. Par dana je album vani uglavnom, tako da mislim da smo već nadmašili, ovaj drugi album. Kaj se tiče toga ono, kao, plati koliko hoćeš. To nam je to fantastično, baš ono, smo se iznenadili s tim, ali vidjet ćemo dok će rast, ne. Tako da, ovaj, ali opet nije, nikad nismo načunali novca od toga, tako da nam je ovo samo super bonus, ono, kad nam se neki zalomi, naš, pukne neki komad opreme, pa onda možemo se ono, kompenzirati s tim, ne. Uglavnom, lijepo je, to nam je drago. Fakat teško, imamo dosta gosti i friendova i svi iz House of Pavla kolektiva ćemo se šaltat, gostova će nam i to na tom drugom danu, jel? Mjerali smo, Andro nam je treći bubnjar, sad tako da i sa Leom i sa Maricom koji su nam bili stari bubnjariće i oni će nešto svirat sa nama. Neno, friend koji je gostovao na albumu ko vokalna, ko back vokalna nekim stvarima će i pjevat neke pjesme i tako, Hrc će svirat gitaru iz Mala Vilena na Slow Dieselu, tako smo rekli. Stvarno imamo dosta gostovanja, teško se dogovoriti za probe, a plus, mi smo sad u studiju u principu bili za njih, ohoho. I ovaj, jedino što smo svirali bio novi album, ne, tako da malo smo van forme, ali evo, sad smo imali već intenzivno 3-4 probe tjedno, imamo, vraćamo se lagano u formu i moram reći da ovaj, nam je, sad je već okej, okay. Sad već ne zvučimo ako ne sviramo cover. Cover pišemo s Pavlom. Idemo na 5-6 dana, nije to niš puno. Tako da, ovaj, da, idemo sa friendovima nizozemcima Obis band koji nam svira i na drugom danu. Ćemo se zaletiti gore do njih, proći malo kroz Njemačku i vratiti se nazad. Veli, ništa posebno, nismo ovaj, baš bili najuspješniji sa organiziranjem ove. Ali zato je ovaj, i sljedeća tu da, znači, mislim da smo planirali nešto na ljetu. Ako se to sve ispostavi opet dobro, ili opet ako ćemo biti blentari koliko smo sad bili pa smo sve u zadnji čas radili, onda ćemo opet ići na 5 dana, ali nadamo se malo više sljedeći put. Tako da, ovaj, mislim da bi to bilo dobro. Nema kraj. Kaj se može desiti?
to kad kažemo, onda se uvijek desi. Hvala Dunja. Znamo Dunju jako dugo i stalno smo pričali kako treba pa da nam dođe da nam pjeva nešto na albumu i to je sad se napokon desilo. I to dan prije nego što je album izašao van je dosta došlo u studiju snimalo to kaj je trebalo. Tako da eto uspješno. Pa da, ima sad popularan je taj kantautorski štih. Tako da šta ja znam, ja volim recimo baš ovaj Mark Brakovčić što nas je snimao, ne, meni je njegov band fantastičan i prije i njega sam volio u Scrollu još u bendu i to. Tako da i Dunja mi je super normalno, ne, stvarno, na to sam se baš bio zalijepio kad je bilo. Što se tiče scene, danas šta ja znam, ja mislim da ima puno toga, ima puno loših stvari, ima puno dobrih stvari. Dobra je scena, dobra da. Dobra je scena, ima je živa, radi se i to je najbitnije. Nikad više bendova, ne, a naravno da se nikad više bendova mora doći i mora loših, isto tako i mora dobrih, ne. Tako da je sad samo pitanje na ko će na kome naletiti i gdje će nešto iskočiti. Samo je sad više od toga i samo sad ljudi mogu više govoriti loše stvari i jednako toliko se može govoriti dobre stvari. Samo je pitanje koliko te smeta ili koliko te ne smeta. O tome sam ovo dobro rekao. Generalno ima scena. Generalno dobro je da ima scene, da. Mislim, ono, sad kaznam, ovisi da ćemo gledati sentimentalno kaznam. Kad sam barem ja bio kreto, ili tako nešto šta ja znam, tada su... Ja znam, skroz, dajte. Kad sam ja bio u kreto? Daj. U kreti? Problemi su koli i bilo čem drugom. To je jedna velika veza. Uvijek se ne može što govorit, pa ona s neke sitne gluposti, znaš, nekom neke ne paše ovakva snimka, pa ovakva, pa bi neko ovak neke napravio, pa to su sve normalne stvari, tako da u principu niš loše. Kaj se tiče dobro pokazne, nije super nam je, tražili smo onaj festival bili, to je fakat bilo super nama svima i bendovi koji su tad imali malo manje, jer ljudi znalo za njih sam znao dosta više, tako da po tom pogledu je sigurno bolje. A i da se vidi da mislim nije sve tako crno, ne. Fakat se može. I zabavno je i dalje i može se s tim napraviti neke malo više, nek sam svirat iz vikenda u vikend. To je nekako poanta tog bila. Vrlo vjerojatno da, bendovi sarađuju stvarno svako malo, ne, ali pitanje koliko će trajati. To je jedino, ne. Ali moguće je stvarno. Sit lao Paulo. Sit lao Paulo. I lao Paulo. Naš prijatelj Luka Novković iz Reflex Kira i Stradado Friđa je bio u Kolumbiji jedno par mjeseci. Jednom prilikom tamo je radio u hostelu i tako. Išao je u principu na road trip. Čekao ga je doslovce 20 minuta, ga čekao pored njega i rekao je daj obuci majicu. Kao radim, pusti me. I na kraju je fakat obuku majicu. I onda ga je zamolio da je reći. Kao što je Pablo, ona je rekao, a kako, ne zna reći. Rekao baš i na Pavlja. Kako ne razne reći Pablo, da? A dobro. A da, to, uglavnom kad smo dobili taj video, smo rekli, wow, ovo ide u spod, kako god znali. Ne? Bok, mi smo Šilo s Pavlo i ovim putem vas pozivamo 18. i 19. 3. na promociju našeg trećeg albuma Traj mandarin u ksetu. I 10 godina benda, slavimo 10 godina benda.